Ali ovo, mislim, stvarno mozak da se upali malo, ajde. Zdravo svima i dobrodošli u još jednu Askaru Saru sa Milanom i Martom. Tu smo opet, odgovore damo, probleme rešimo. Pomognemo. Nećemo više da laprdamo, nego brzo prelazimo na pitanja koje vi želite na na platformu. Zdravo šutići, radila sam uzlivanje noktiju i prekjuče ih skinula zbog škole. Međutim, kako žena krenula da mi skida gel, tako su mi nokti crveneli. Nije smela više da skida da ih ne bi oštetila i ostale su mi bukvalno bele fleke po noktima. Zanima me da li se još neko od vas ovo desilo i da li može da bude opasno. Meni se ovo nije desilo, ali mi se desilo da su mi, na primjer, previše istanjili nokte i onda kad su mi skinuli gel, to je bio bukvalno flis papir i morala sam sačekam potpuno novi nokti da mi izrastu. Što se tiče ovih stvari, jako je bitno da znate kod koga ih radite, sa kakvim materijalima oni rade, način na koji rade, da li vode računa o vašim noktima ispod ili uopšte mi to nije bitno, bitno mi samo kako će to na kraju izgledati. Ovo su stvari za koje mi tako olako shvatamo i koje kao ono, ne znam, neke žene pa ne skinu gel po 6 meseci kao izrašći i tako to, pa im se svašta drugo desi, tu se zavlači neke gljivici i svašta nešto, tako da ovo je nešto o čemu bi žene generalno trebalo malo više da vode računa, kod koga rade, kako, zašto. Ne može baš drugarica dođe da vam izlije nokat i da to bude sve okej. Postoji razlog zašto postoje saloni koji imaju svoje higijeničare i sve ostalo. Drugo, stvarno, ali ljudi, stvarno nema potrebe da izlivate nokte, da to budu neki dugački nokti, nešto. Naravno, svako prođe kroz taj period, to je zanimljivo jednom, dva put, ali stvarno uništavate svoj nokat, koliko god vam bilo ko govori da to nije uništavanje, uništavate. Drugo, mislim da dosta tih devojaka koje rade prosto su nestručne, priučene su da to rade, radile su nešto, mi znamo salone u kojima sada stavljaju mnogo gore stvari jedne drugima u salonu, devojke koje prosto nisu stručne za to. Tako da vodite računa, vodite računa svojim noktima da lepo izrastu, da budu kvalitetni nego ovo što radite, a mislim da to belilo se meni desilo možda 2 puta. Meni se desilo ono belo na noktu kada naprimjer nema dovoljno vitamina, ne znam da li je to. Ne, nego kao ovako da ti se na noktu, da ti se lista tvoj nokat. Ako je to, opet ponavljamo, Evelyn, liniju što ima da se kupi 8 u 1, odlična stvar, mažeš i stvarno će ti pomoći za nokte. Dragi moji šatići, imam jedan problemčić. Moja drugarica je užasna, tačnije naše prijateljstvo je veoma toksično. Ljubomorna bez razloga, ljuti se kad se viđem s drugim drugaricama, stalno me spušta pred društvom da bi ona ispala bolja. Sve što uradim slično kao ona, naravno mora pred društvom da kaže kako je navodno kopiram, ponaša se jako detinjasto. Pokušala sam da pričam sa njom molovima, ali svaki put ili okrivi mene kako je to pogrešno, shvata mi kako sam ja ovaj put kriva, a ne ona, ili se na silu rasplače i kaže kako ne zna šta je u poslednje vreme. Razmišljam o tome da je najpametnije i najbolje za mene da prestanem s njom da se družim. Pomagajte. Apsolutno je najpametnije i najbolje za tebe da prestaneš da se družiš, jer pre svega ovo ti nije drugarica, ovo je jedan manipulator koji je s tobom u nekom prijateljskom odnosu koji nema veze sa životom. Vi imate 18 godina i jeste ovo možda deo njenog odrastanja i sazrevanja u nekom pogrešnom smislu, ali prosto ti nisi psihoterapeut, ti ne treba da se baviš ovim stvarima i ja bih jako volela da je meni neko ovo što ja sada tebi govorim rekao kada pre 10, pre 15 godina, da prosto nema potrebe išta u životu da trpiš. Čak i ako ti je to prijatelj, sestra, tetka, nema nikakve veze. Ako je neko loš prema tebi, apsolutno ne treba ni u jednom momentu to da trpiš. Znaš kako, nije tebe majka rađala da ti lečiš tuđe neuroze, tako da ako ona ne ume da se druži, nek bude sama sa sobom. Ne znam šta ti nije jasno s obzirom da si ti postavila pitanje sa moja drugarica je užasna. Da. Ako je tvoja drugarica užasna, nema potrebe da ti bude drugarica uopšte. Nemojte da vi dozvolite sebi da budete nečija vreća za udaranje zato što on treba nešto da preraste ili da shvati ili da neke svoje neuroze primiri. Oni to moraju da urade sami i niste vi dužni da patite zato što se njima to u životu dešava. Tako da po kratkom postupku to zdravo mile doviđenja pa nek se leči sama. I sada i nadalje ljudi koji vas spuštaju da bi se oni osjećali bolje u bilo kom društvu, u bilo kom smislu nisu dobri ljudi da sa njima bude toksično.
okruženi. Ljudi koji su dobri će čak i kada vi sami sebe spustite odreagovati da vas izvuku. Tako da nemojte nikada to da dozvolite. Imam veoma čudan i naporan problem. Svaki put kad se malo unervozim, bilo to kada treba da pričam s nekim, da idem u školu ili neku novu okolinu, ja u tom trenutku dobijem dijareju. Išla sam kod doktorke zbog toga i rekla mi da od nervozi da je jedini lek da ne budem nervozna. Ne znam što da radi, ovo traje godinama. Pa definitivno si ti osetljiva osoba, kako na nervozu, tako i verovatno na svoj stomak, to ti je neka slaba tačka, kao što mi imamo boli me glava, boli me ovo tako je tebi to tvoj stomak. Povezano je, apsolutno tvoj stomak je u ovom slučaju povezan sa tvojim glavom, sa tvojim razmišljanjem i onim kako se ti osjećaš pre nekog velikog događaja. Da li je to ispit, da li je ne znam ni ja šta. Ja kad sam bila mala, kad sam krenula u prvi razred, isto sam tako imala strašnu mučninu, nagon za povraćanjem i bukvalno se moje telo borilo protiv toga da idem u školu. Tako da, mislim da je doktorka u pravu, ti treba da regulišeš svoju nervozu, svoj stres, jer ovo koliko god možda zvuči smešan problem, nije. Baš je ozbiljan problem, jer to kasnije može u životu da te prati u nekim mnogo ozbiljnijim stvarima i događajima. Da, treba u stvari da nađeš uzrok toga. Zašto? Šta je to što ti osjećaš? Mislim da jednostavno treba da porazgovaraš sa nekim možda malo psihoterapeutom koji će ti objasniti neke načine kako da i kada si nervozna i kada si pod stresom to prosto otkloniš od sebe. Ja mogu da ti kažem da svaka spremnost na situaciju koja dolazi, da li je to kontrolni, da li je to ispit ili bilo šta, ako je dobro naučeno, ako je savladano, logično imaćeš manju nervozu, ići ćeš sa više samopouzdanja i samim tim nećeš imati toliki taj pritisak koji ti se stvara u organizmu da bi to uticalo na tvoj stomak. Meni se isto dešava da kada sam mnogo tužna ili kada imam neki problem, meni se isto povraća. Tako da jednostavno samo pokušaj to da pronađeš kod sebe, jer kada pronađeš onda znaš da regulišeš i nađi neki način da se od toga otkloniš, da kažem očistiš od tog stresa, bit će ti lakše kako zbog toga, tako i zbog godina koja dolaze. Zdravo šapići! Uglavnom ja imam problem oko svoje seksualnosti. Krenula sam sada u 3. razred srednje škole i odjednom je jedna devojka počela da mi se sviđa. Pre svega moram da kažem da sam imala veze 3 momka. Do sada su me oni samo privlačili i zato me ova situacija jako zbunjuje. Molim vas za pomoć, jako bi mi značilo. 3. godina srednje škole je period kada ta seksualnost u tom smislu buja, cveta, kada ne znaš šta ćeš sa svojim hormonima i kad ti se dešavaju neke razne stvari. Ovo ne mora da znači da ti osjećaš zaista bilo kakvu privlačnost prema nekoj ženi. Može da znači to da si ti jednostavno radoznala za stvari koje se oko tebe dešavaju, radoznala za neke seksualne momente koji postoje, za koje si čula, možda videla. Tako je. I to je potpuno prirodno i potpuno normalno. Čak mnoge devojke u toku odrastanja se poljube s drugaricom, svašta se tu dešava, jer to je nešto što je jednostavno taj neki odlazak u nešto što je strano, što je zanimljivo i eto u tom trenutku može da prija čak. Tako da nemoj uopšte odmah da polaziš od toga da se plašiš, jer to isto tako može da bude u ovim godinama i divljenje prema nekoj drugarici. Da pomešaš to, da ti je neko toliko cool, toliko simpatičan, da jednostavno onda kreneš tu osobu, jao što je lepa, jao što bi ja volila da budem isto tako sasvim postoji mogućnost da ti se zaista dopada žena i da tebe privlače osobe, da te ne privlači pol i to je nešto što je u svetu toliko normalno, samo kod nas verovatno nikada stići neće, ali to je isto potpuno normalna stvar, da tebe privlači osoba kakva je, a ne kog je pola i šta se tu dešava i da se etiketiraš kao ovako ili onako. Tako da, ako mene pitaš, jako mi je drago da si to prvo sebi priznala, a ne kao, ne znam, hoćeš se družim s njom, pa neki gnev, nešto, to je jako lepo, znači vrlo si otvorena, shvataš da te privlači i sada daj sebi vremena da malo provališ, da li te stvarno privlači, da li ti je lepa, da li se diviš, da li želiš s njom da se družiš, da li želiš da budeš kao ona ili te zaista seksualno privlači i želela bi nešto više. Tako da daj sebi vremena, polako ćeš te stvari otkriti, shvatiti, mislim da što više vremena prolazi, tako će ti se nekako kockice same poklapati. Ćao šetići, u školi me svi izazivaju, imam sve petice i mnogo se trudim, radim na tome da budem uspešan đak. Nastavnici me vole, ali učenici nikako. Imam samo par pravih drugarica u cijeloj školi, a ostali mi govore da sam štrek
štreberi nazivaju me pogrdnim imenima. To mi mnogo smete i ne znam šta da radim. Pa ovo vam je za nauk da kada radite nešto dobro u svom životu, ljudi će vas mrzeti. U Srbiji se uspeh ne prašta i to kreće evidentno od najranijih mogućih nogu, a to je u osnovnoj školi. U svakom slučaju, ako ti znaš da radiš nešto dobro, ako želiš da budeš uspešan đak, ako si uspešna u tome, uspešan, nebitno, ne treba niko da ti ospori taj svoj trijumf koji si ti postigao, ti si to, odlučio si da budeš uspešan, da sediš duže nad knjigom, da paziš na času i sve ostalo i to ne može niko da ti ospori. Deca su malo kivna i malo oduvek ne vole štrebere, ali sve što ti treba jeste par pravih drugarica, što ono jednom neko pametan kaže, ne trebaju svi da te vole, samo par dobrih ljudi. Generalno, u svakom odeljenju postoji taj jedan štreber, postoje te neke dve lepotice, podeljena su tako deca od, ja ne znam, već vekovima, to tako u svakoj školi. Ti budi srećan ili srećna, ne znam, ako si baš ti taj štreber, jer to će verovatno u daljim godinama da ti donese neke veće uspehe, ali sa druge strane, ja se sećam kada smo mi išli u osnovnu školu, mi nismo dirali decu koja uče i decu koja su vredna. Mi smo dirali decu koja ovako sakriju kontrol. I one ulizice. Mi smo dirali decu koja kažu nešto, koja nisu deo ekipe, sami se izdvajaju iz te ekipe, a onda kažu da ih mi diramo jer su štreberi. I to su bila ta deca koji su se i kasnije u životu ispostavila da su isti takvi ljudi koji kriju kontrol, mi samo danas ne znam šta kriju. Tako da, obratite pažnju i na to. Ponekada se desi da optužite drugu decu da vas diraju, a u stvari vi to isto malo prstiće onako umešate, tako da ako beži celo odeljenje, bežite i vi sa časa, budite štreber, učite, ali budite i dobri ljudi. Da li se može zatrudneti od oralnog seksa? Ja stvarno ne znam koliko puta, na koji način mi vama treba da kažemo da obrazovanje u seksualnom smislu je jako bitno, logično i kada krenete se bavite biologijom i medicinom, ne znam kako možete da spojite ideju usana i vagine. Zatrudniš, ja ne znam kako, ali stvarno, mislim, ljudi, uključite malo mozak, pročitajte 2-3 stvari o seksu i bit će vam dovoljno jasno da oralni seks nema nikakve veze sa vaginalnim seksom. Vaginalni seks je jedini način, penetracija je jedini način da dete može da se napravi. Sem ako nije neka veštačka oplodnja, tako dalje. Ali ono što bih ja dodala jeste da ako postavljate ovo pitanje, ako ne znate odgovor na ovo pitanje, ne treba da upražnjavate nikakav vid i oblik seksa. Mene brine da vi to već upražnjavate, a ni... Jedina je to stvar. Ne možete ulaziti u kafanu bez predznanja i ne možete imati seks bez predznanja. Ispod ovog pitanja sam videla još jedno pitanje da je da li mogu da zatrudnim ako dečko nije ejakulirao u mene nego napolju. Možeš, to na primer možeš. Bilo koji dodir sperme sa tvojom vaginom je trudnoća. Ili one predsemene tačnosti takođe, možda se desi. Ali ovo, mislim, stvarno mozak da se upali malo, ajde. To bi bilo sve od nas za danas. Ako imate još pitanja na koje nismo odgovorili, ovdje je naša platforma askmim.com. Ako postoje pitanja na koje smo odgovorili, onda scrollujte koji put nazad. Nađite, odgovarajte svojim drugarima, mi se vidimo u sredu, možda nedelju, možda petak, vidjet ćemo, tako da tada ostanite pametni, malo obrazujte se, čitajte Google i ostalo. Ćao!